učiteljica. Dobar dan! Dobar dan! Djeco! Da. Dobrodošli u školu. Evo nama danas opet počela škola. Ste vi svi dobro se odmorili? Da, i napisali smo cijeli dom. I napisali ste cijeli domaći. Ok, prva gledam Zoju. Zoja, molim te pa pokaži svoj domaći rad. Evo ga. Bravo Zoja! Ok, Zoja dobiva danas 5. Bravo Zoja. Učiteljice, mogu li vas samo nešto pitati? Naravno. Hoćemo mi danas ispitivati na ploču? Obavezna. Svaki dan, tako i danas ćemo ispitivati na ploču, pa ću ja vidjeti ko će ići danas na ploču. Sofija, molim te da pokaže svoj domaći rad. 3 plus 3, 6, 8, 4, Bravo Sofija! Ok, Sofija mene isto danas dobiva 5 za domaći rad. Asja? Bravo Asja! 5 plus 5, 10, 2 plus 2, 4, 3 plus 1, 4, a 1 plus 1 je 2. Bravo Asja! I Asja mene danas dobiva 5. Ok, idemo sad na Anu. Ana pokaže svoj domaći rad. Znači, da vidimo, 3 plus 3, 6, 2 plus 2, 4, 1 plus 1, 2, 4 plus 4, 8, 12 i 10. Bravo, Ana! Ok, danas mi imamo s vama nešto novo i bit će još nešto teško. Ovako, cure. Znači, mi imamo danas najavite zadatke. Što je to? Što je to? Ko je to buka u razredu? Tišina! Tišina! To je tamo u drugim razredima. Samo su oni jako glasni i zato se čuje do ove učionice. Tišina! Jeste vi slušali što sam ja napisala na ploču? Svi želi na ploču. Aj, svi 3 na ploču. Izvoli Zoja, 10 plus 10 je 20. A ti Sofija, kako ste vi jako puno pričali, ti imaš teži zadatak. Pogledaj. Imaš 100 plus 250. To je? 3, 5, 0. Bravo Sofija, bravo. Asja isto želi na ploču. Dobro, Asja izvoli na ploču. Asja... Ja ću sa prstićima ako bude malo. Ne, evo izvoli. Asja 4. Pišemo 4. Plus 3. Jednako. Koliko? 7. Ok, bravo Asja. Sad ide na... Bili ste malo mene prebučni, preglasni, ali ipak ste ti. A ti si mene isto bila jako bučna. Ok, izvoli, ti imaš najteži zadatak. Ti imaš 70. Hoćemo nam moći to riješiti. Plus tišina 10. I to je... Znaš, to je 100. To je to, znači nije 100, Ana možeš sjesti na svoju klupu. Ok, Sofija izađi, ne moraš izlaziti. 80, bravo Sofija. To je 80. A sad ćemo mi s vama raditi novi zadatak i to će biti oduzimanje. Pažljivo slušajte mene i svi tišina. Ana, tišina ili ćeš dobiti dvicu danas? Tišina. Znači imamo oduzimanje. Što je oduzimanje? Naprimjer, 100 minus 50 je... Što se događa? Zoja! Sofija, ko mi ne plaća? Ne možemo tako, ja ne znam što je danas se dogodilo.
slušati, tišina. Ček, tišina. Da nisam čuo mušcu. Tišina. Znači, ovo je kulturna ustanova. Imam pritužbe iz drugog razreda, tresu se zidovi, sve šta vi radite tu? Svih ću vas ispisati iz škole. Neću vam više roditelje zvati u školu, nego ne zanima me, kasnije ću reći. Svih ću vas ispisati iz škole. Ja vam kažem ozbiljno. Znači, ovo je kulturna ustanova, nema takvog ponašanja. Znači, imate sat matematike. Učiteljica ima pritužbe na vas, šta se događa? Što oni mi je radili danas? Ja i Asija smo bile dobre. Da. Nije. Sofija sama se malo snimala. Ja sam pisala. Uglavnom ne želi više nikog čuti. Jel treba još šta reći učiteljice ili? Ne znam, ja već se bojim ostati s njima na satu matematike. Ali ja ću probati. Nema problema, ostaću ja s vama 10 minuta da vidim što se događa i onda bude li idu kući ko roditelji. Da, može, hvala vam puno. Oj, ne znam što je to bilo. Oprostite, učiteljice. Oprostite. Ja se nadam da to neće više nikad se ponoviti. Neće. Ne znam što je vama danas bila, nešto ste bili prevesili, ali ovo bilo malo previše. Molim vas, curi, pokupiti ove papiri koje ste mene danas gađali. Da, mora biti cijeli razred čisti i tako u školi mi se ne ponašamo. Dobro? Dobro. Samo Asija je bila danas dobra, hvala ti Asija što si bila dobra danas i poslušna. Evo, molim vas, pišemo sad u svojoj bilježnici oduzimanje. 100 minus 50 jednako, ko zna? Mogu ja! Ok, Zoja, ti reci. 50. Bravo. I sljedeće oduzimanje nama je 200 minus 60. To će meni reći Sofija. Sofija, 200 minus 60. 140. Bravo. Znači 200 minus 60 je 140. Jeste zapisali u svoje bilježnice? Da, ja još malo. Bravo, cure. Ne vidimo tebe. Evo, izvolite. 200 minus 60. Veliki odmor! Veliki odmor! Aj, ja isto idem na veliki odmor! Šta ti se ima? Cure, evo ga. Ja imam kao ovakve limune. Mogu ja jedan? Možeš. Hvala. Evo ga. Hvala. Ja primam narendu i dobila sam ovo. Ja ne primam marendu, samo sam ovo uzela iz kuće. Ja primam marendu, dobila sam ovo i ona isto prima. Moramo u razred!